Pa ovo je pre svega jedna timska pobjeda koja mnogo znači samo poznanja i samo plasmana. Vezali smo dve pobjede, naravno ne planiramo se da zaustavimo na tome, već u subotu idemo u Leskovac, gde naravno očekujemo dva pobjeda. Što tiče ove utakmice, kontrolisali smo utakmicu tokom celog meča. Malo je bilo došlo do opuštenja možda u grupe i u trećoj četvrtini, ali nismo se opustili do kraja i izgubili smo i pobedu za skoro 20 sati. Pa slažem se, bit će pravi derbi, igrali smo dve pripremne utakmice sa njima, obe smo pobedili, pa nadam se da ćemo i sad, ne vidim zašto ne.